Ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, je brdo. Teleprontujem. Ja moram reći da vi imate peru, a i smrde vam noge. Vazduhopova. Doći ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ. Tišina tamo. Svi mi imamo slobodno vreme, pa što ga ne bi imali i oni. Kad već upravljaju državom, moraju nekad i sebi dati oduška. Šta mislite, ko se najviše zabavlja van kancelarije? Skeletrio, prevezi me preko, moja mala, moj doktore, zašto si daleko? Skeletrio, sneg će skoro pasti, skinću obrabele, konje krasti. Naravno, prvo se pomolio. I za svaki slučaj izlomio kolač sa ortacima. Jedino sušna ja, 30 puta. 30? I brže. Slava Tebe, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije. Srećna slava. I dođite kad god budete mogli. Zanimljivo, u slobodnom vremenu svakako je i gradonačelniku Beograda Siniši Malom. Pošto trening zahtjeva snagu, gradonačelnik se prvo opremio svim neophodnim namirnicama. Beogradski mali pijac, potopila Sava. Beogradski mali pijac, potopila Sava. A potom se družio sa penzionerima. Ministar Stefanović u slobodno vreme uglavnom radi samo jednu stvar. Dižem, ja samo dižem i ja opet dižem. I u skladu s tim pohađa časove samoodbrane. Teretana ovih dana puna je i sve sparno, oblikujem svoje telo, osjećam se epohalno. Baš kao što je i rekao, Dačić u slobodno vreme vežba strane jezike, pa kroz njegovu kuću samo stranci defiluju. Premijer svaki slobodan trenutak koristi za druženje, šah, muziku i šetnju. Neki se pak odmaraju u hladu hrasta starog 6 vekova. Pardon, pripremaju ogrev. Ne lomite mi bagrenje, bez njih će me vetrovi oduvati. A predsjednik naravno obilazi manastire i moli se za ministre, ali i zemlju. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, je brdo. Teleprontujem. Ja moram reći da vi imate peru, a i smrde vam noge. Vazduhopova. Doći ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ. Tišina tamo.